Sve vidim i nije ti lako. Ozbiljno. Sad imaš dve ženske, a nemaš ni jednu. A nemam ni jednu, bravo. Dve ženske, a nemam ni jednu, Ni jes. jednu. Šta je bravo, Mojki? Pa vidi, vade, doći će treća. Doći će treća, Treća. very soon. Treća. Treća će doći very soon. I meni to nešto miriše, Eki. Ha? I meni to miriše. Jel da? Ja samo ćutim, vidiš, ja celo večer samo ćutim i gledam. Ma vidi, ove ženske dvije, ova je lijepa mnogo i sve, ali nešto mi nije interesantna mnogo. Ko? Stanije? Ova Stanija. A ova izigrava nekoga majmuna, razumiješ? I ja nju respektujem i ona je dobra žena i sve, ali nije nešto da ju ja kao ono srčano mnogo volim i to, ali moram da i respektujem, razumiješ, oba dvije, no problem. Sada tu je konkurencija, one te da budu ljute mnogo jedna na drugu i tako. Kad vidu one da ja idem i sa njom i sa njom. Da. Tako se ja isto na žensko naljutim, ako ona ide i sa ovijem, i sa onijem, i sa ovijem, i tako. Moreni, kako ti da se naljutiš na Staniju? Pusti ti to sve, ti to ljuci, ali se vrćeš. Vendi treba da dođe 100%. Nego možda nije mogla sad momentalno, ali doći će 1000%. Šutra će naziv stav ujutru u 6. Naložit će športove i zdravo. Ko? Naziv. On ustaje u 6, nalaže športove. Ja. On ti je dobar za športove da nalaže. I ode ljegne rano, a nije dobro. Nije dobro što ide rano da spava. Ne ono, niko ne smije rano da ide da spavati. A vidiš da ono će da pogura vreme. Kaže, oženjen sam. Samo priča o unučićima. Oženjen. Dođi mi da ih sve pozovemo ovamo da dođu. I žena i deca i unučići. Pa ja sam oženjen, pa da. Pa mislim. Jel imamo kreveti da ih sve pozovemo ovdje? Jel imamo kreveti da ih sve pozovemo? Ne te oni doj mičije. To je gazda, hajde, nema veze. Je, samo viče oženjen se. Ja sam oženjen. Kada mi nismo oženjeni. Samo viče oženjen se, maj. Kažeš mu, ajde ovo nazife, ja sam oženjen. Ajde, nazife, predajem se, ja sam oženjen. Neka. A nazife, da poljubiš, a ja sam oženjen. A nazife, da sedeš ovde, a ne mogu, ja sam oženjen. Neka, no samo se žali, boli ga ovde, neće. Naziv kao da nije video ovu farmu. On kao da nije video farmu. Ne, vala. Ne. Isto je kao u Beut. On ti ništa ne zna pravila. Sve nešto bez veze, dobro mu je rekla. A ti si mu rekla. Ti si mu rekla kako mu reče ono. A ti kad zamuckuješ nešto, nejasno. Ne vrmlja u bradu. Jes legendo. I samo digne ruku, jes legendo. A, stomak mi zaboli. A mumla, samo mumla nešto. Ni ja ga po neki ne razumiješ. On samo nešto mumla. Jedino što ne umla kad kaže ja sam oženjen. To jasno, tečno kaže da se zna. A, zaboli me stomak, brat. Za naziv gljivu. Čuješ šta kaže naziv gljive? Oženja sam čovjek. Oženjen. Uj.